Neske toe ik hem. Zes die destel. To oni mají tu opremu za tu trávu, to je to tam funkce, když to máte. Evo, piše gore ovdje. Da je njihovo, kao. Prezvezda i naprezvezda lepo.
Mislim, Severna armija, brate. E, ima nalepnica Severna armija, Delije. Ima, a vidi se da mi se zalepi za patiku. No. No. Everton, brate, igra. Pa jebi ga, onda nije njihova tribina ovo. Može ono tamo. Ne znaš zašto, piše iznad nešto, pa sam mislio da je njihova. Ovo je jug. Ovo ide na YouTube. A? Ovo ide na YouTube. A fora je vide. Pa na kup neki može. Pa ne znam. Спала, и не забыла.
Čekaj, mi kore izađemo, pa sti vrati, pa slika. Eto. Vidi ovo. Neći jastup je ostao. Da ponesam. Mama se ubila da nije da ne izbuzi. Kako fora. O jebote, moje koleno, kaže ne. Mogu reći, govori. Svetlo. Napokon. Ako ulazi pus. Baš je da, ali? Ovo da izlaze na teren. Da, da. Mada kažem, ja nisam ovo dobro sporta i to, ali baš mi je očin. Evo ga, jedan na glavni igraš s svojim momacima. Od. Ovdje, evo, evo, neko, mi paljamo, ovdje bi ovo. Milija. Da, evo. Milija. Da. Ja kad dođem ovdje, ja neću mi je. Da, da. Das wäre aber unser genauer. Der bin ich überhaupt. Was ist das?